Ljudi, dobrodošli svi u još jednu novu ludu epizodu Minecrafta. Znači, vidite i sami ispod mene hakerski blok i jedva čekam da ga iskopam. Znači, da vidim šta će da se desi, razumiješ? Znači, obavezno, ali obavezno za ovaj trud ostavite jedno 4000 lajkova. Znači, pazite ovako, ajde ozbiljno iskidajte sa lajkovima. Znači, neću iskopat blok dok ne lajkujete video. A lajkovali ste, niste, jeste, molim šta, lupite subscribe, upalite zvonce, a ja ovo kopam. Dobro. Iskreno, ljudi moji, ne znam šta vam rekao. Znači, nešto je se aktiviralo. Ovo ono, što je ovaj blok ovakav? Pazite ovo, ljudi, znači nešto je blok ovaj gres. Vidi vi kako napuknem, vidi vi. Halo, Rocky. Ljudi, ne znam šta se dešava, uglavnom uživajte, gledajte svaki sekund videa, jer u toku ovog videa bit će skriveni kod. I gledajte, ovdje nešto gore otkucava, znači 9, a ovo koliko sam blokova dosta iskopao, dobro, odlično, ali sad je samo grass blok. Na kojem sad ovo u principu funkcioniše? Čekaj, ja sad imam pravo da se proširim. Ljudi, meni dirt iz nekog razloga izgleda kako izgleda. Sad, da li je to u ovoj hakerskoj verziji tako ili šta je, ja ne znam, ali nekako mi je, ne znam kako bi ovo objasnio, čovječe, stvarno ne znam, ne veze, idemo dalje, ljudi, sad je već dosta lakše, sad se već mogu kretat, znači ajmo dalje, dobro, 14 blokova, 15, halo, pošto sam u grass blokovi, to mi nije jasno, ima li nešto drugo? Čekaj, možda moram tipa da do 30 dođem u ovih kao levela, tačnije ovih blokova, i onda dobijam neki drugi blok. Znači, ono, iskreno jako, jako je zanimljivo i jedva čekam da vidim šta će se sve desit, šta će se sve desit u ovoj epizodi. Aj do kraja, evo ga, sad ide drvo. Pa to je to, Rocky. Znači, pazi ovo, sad ide drvo. Joj, nemojim samo, i ode mi drvo, jabu, da li je majko, maja mila, pa ja tamo, vidi ovo, ode mi, pa ja nisam normalno, ovdje treba stat, ljudi moji, ovdje treba stat to, halo, šta je ovo, ljudi, halo, trader neki, ovo nisam očekivao, pa gdje si, Rocky, pa šta ja sada radim, čekaj, on mi daje sapling za 22 drta, dobro, sve je jasno, šta je, ovo, gledajte, ovdje, diamond, šta je ovo, ljudi, halo, neki ključ, nekon tam, dobro, nemam pojma iskreno šta je ovo, znači za 5 diamonda kupim neki ključ od njeg, tačnije dobijem neki ključ, ostan tu, ne mrdaj, evo ako hoćeš samo sekund, čekaj Rocky, daš ti znači zemlju, samo da dobijem zemlju, razumiješ, znači eto tu, malo se pomjeri, samo malo se reko pomjeri, on te nogom ugla udarim, konjino jedna, znači tačno, joj, dobro, opet sam pomislio da mi ode blok, evo ga drt, ljudi moji, ajmo, daj mi drta, još samo malo, halo, on sebi uzima, pa majmune, jedan udar ćete nogom u glavu, oborit ćete odavde, dole u komentarima, ljudi, pišite ime za ovog međeda, jel može, znači, halo, ti ćeš da se zoveš, ma ljudi će reći kako se, ma vi ćete reći, ljudi moji, kako će onda se zove, dobro, šta je ovo sad bilo, šta je ovo, halo, most blok sam dobio, jel mene, ko sprda, hoćeš most bloka, evo ti most blok, eto ti most blok, znači, vidi bud, ali neće. Dobro, jel to mogu da postavim ovdje? Mogu. I dobra stvar je što se ovaj most blok jako, jako lagano ruši. Što je bomba. Pomjer se, Rocky, nemoj mi smijetati. Joj, kako ću ga obort? Kako ću ga obort? Svijesta nije. Znači, i to namjerno ću ga obort. Daj mi, molim te, halo, opet mi uzeo drt. Bježi tamo. Bježi tamo, majmune, jedan. E, sad imam dovoljno. Znači, da uzmemo, ljudi moji, sapling. Hvala lijepo. Marš konjino jedna, valjda će doći novi ljudi, možda ovo i nisam probao zapravo da uradim, ali šta da radim, tako je kako je, iskreno interesuje me šta je onaj ključ, razumijete, znači ono do sad nisam vidio u Minecraftu, možda je u ovoj novoj verziji, ne znam, ali bože moj, vidjet ćemo, znači ono, o tom potom, ako je nešto vrijedno, ljudi moji, pišite mi, a ako ste vidjeli prvi put onaj ključ, isto tako pišite, znači možda samo u ovom hakerskom kao one lucky bloku to ima, sad nisam tačno siguran, uglavnom nije ni bitno, idemo dalje, znači lagano napredujemo, moramo da se širimo, ljudi moji, znači ne smije me noć uhvat, valjda ću dobiti neku vunu, čovječe, znači ako ne dobijem vunu, Rocky, pa nema od mene ništa, u velikim sam onda problema, ajmo ovako. Joj, kako je sad lakše da se krećeš, čovječe, e, nemate pojm, molim, ja imam jump boost, brać, jesam ja imao ovo od početka, jel šta se dešava, halo, jump boost, bukvalno imam jump boost,
Mene neko sprda. O! O, pa meni je bolje ne skaka... I, o, ljudi! Pa skonto sam. Znači, ne smijem da skačem. Što više puta skočim, to mi je gori. Eto ga, jedna opasna zezancija. Sad, na primjer, ako dođu ovdje kriper i zombi, ja ne smijem se zalet pa skočit na njeg. Mislim, smijem. Ali, evo, pogledajte šta će... brate moj, što sad skočim, znači, sad skočim, jel ja kopam pravi blok, kopam valjda, logično da kopam dok se ovdje pojavi novi, tako da, ovaj, super, a ne znam zašto ja, ljudi, zašto vi meni ne kažete da ja napravim fino sebi ovakvu crafting table, znači, napravimo crafting table, Rocky, onda napravim sebi koji alat, ovo, ono, razumiješ, znači, stvarno nije od vas, pa ljudi, morate mi pomagati, morate igrat zajedno sa mnom, braćo moja, znači, lagano, ajmo ovako. Sad ću da napravim, šta da napravim, ajde napravit ćemo ovako jedan pickaxe, neke drveni, napravit ću jednu lopatu, dobro, iskreno ono za sad na početku mi ovaj, najviše, jel tako, imam zemlje, kontam da posle, znači što više ovih levela pređem, dobijam sve jače i jače blokove, tako da, ajmo dalje, mislim ono tipa sad posle drveta, valjda kad kontam, kad iskopam jedno 150 blokova ovih prvi, onda da ide kamen, ili možda neke rude, ali čudno mi je što ne vidim ovaj hakerski blok nijednom. Mislim, ono, vidio sam ga na početku i to je to, ali dobro, to je to, ljudi. I ovo je kao neka vrsta hakerskog bloka, jer vidite i sami, ja koliko god puta da ovo srušim, ovo se vrati nazad. Ovo i dalje imam, sam da... vraću, dobro. Dobro, ne znam zašto sam skočio, ali dobra stvar je, paste, ne primam full damage. Ne primam full damage, e sad ne znam, ako bi tipa, ovaj, se popeo, ono, tipa, ako bi sad odšao jedno 5 blokova pa skočio, ajde da probamo. I evo, pa nije to izvodljivo. I evo, pa nije to izvodljivo uopšte da ja radim, braćo moja. Znači ja sad faktički ću morat onda koristit stepence i ja budala sebi napravio alat i vidi opet, znači opet kopam rukom, nema Rocky, znači, i ovo drvo izraslo, super, to je bomba. Ljudi, jeste vidjeli ovo, braću? Bukvalno sam strušio jedan blok drveta i kompletno drvo je palo. I pa ovo je genijalno, pa ovo je genijalno, pa ovaj hakerski Minecraft je najjači Minecraft na svijetu. Pa konačno malo realnosti, iako, na primjer, ovo nije realno, znači što više skočiš mislim što više puta skočiš da više skočiš, valjda se skontali, a šta ste, znači, braćo moja, ništa me ne pitajte, ajmo dalje, iskreno, jako mi je zanimljivo i ko zna šta ćemo sve da otkrijemo, tačnije šta ću ja sve da otkrijem do kraja ove epizode. Sad, šta bi trebao možda isto tako da sebi obilježim ovo, znači ovo okolo, da znam tačno gdje mi se ovaj blok nalazi. E sad, pošto imam, jel tako, drveta, to mi je najmanji problem, znači sa drvetom ćemo ovako da sve odemo okolo, znači za svaki slučaj, znači da ne bi bilo problema, to jeste problema, ne, već prebacuju, već sam lud, i evo ovdje sam malu grešku napravio, ali sve u redu, dobro, ništa, uzet ćemo još ovog čuda, ajmo. Ajmo lagano, znači da ovo sve popunimo i to je manje više to. Nažalost, ljudi moji, mene je noć ovdje već uhvatila. Mislim, ono, vidite i sami, ono, razumiješ šta je tu. Ali dobro je, Rocky, nadam se da ću dobiti kakvu vunu uskoro. Znači, evo ga, još malo, pa 150 blokova sam iskopao, što je super. To, daj mi što više ove zemlje i ovog moci bloka. Razumiješ da se riješim tog čuda. Ajmo, joj, sad je tamno, to je mali problem, iskreno, ljudi moji, sad to je mali problem. Mislim, nije meni radi mene, meni je više radi vas, ali dobro, šta je tu je, tako i kako je. Nadam se sad da se nešto ovdje neće pojaviti. Pa znate šta bi trebao? Trebao bi definitivno chest da sebi napravim. Znači, ono, chest jedan da imam, jer već ja polako ovdje sa stvarima, razumiješ, znači, kritično je. Ajmo, lagano, hop. Ne, drvo ću uzeti ipak, znači drvo nek stoji, ovo ću da ostavim, onda ajde mosi blok ovaj, ću da ovako malo proširim ovdje, znači čisto kako bi to bolje izgledalo. Ja sad stvarno ne znam šta da radim, da li da prespavam, ljudi moji stojeći, šta je u pitanju, šta da radim, brzo mi napišite u komentarima. Da prespavam, jel, dobro, pošteno, i ja mislim da je to najbolja opcija, da mi se slučajno ovdje nešto ne spuni u toku spavanja, slučajno sam skočio, ja ću ovako ovo da postavim i to je to, ljudi, aj vidimo se ujutru. Jesam se naspavo, mislim naspavo, ukočio sam se da vam budem iskren. Halo, Mr. E-Trader,
Pa česti Rocky, pa on ti se vratio ja. Pa ti se vratio, majke ti mil. Halo, halo. Pa ja ne mogu da vjerujem, pa ja ne mogu da vjerujem da je čovjek vratio, braćo moje, čekajte, da li ovaj možda sad nudi šta bolje? Ovaj, vidiš, ne nudi sad ključeve, ali šta mi nudi? Nudi mi, znači, za 20 komada drta, nudi mi 2 jungle saplinga. Dobro, iskreno mislim da nije loš ofer. Također, evo, sa drtom mogu da uzmem gravel, mada iskreno, znači gravel i pjesak mogu da uzmem, a to mi trenutno i nije od neke pomoći, pošto vidite i sami da, znači, on ne mogu, ne moram da postavljam i gravel i sand na ovo sad već na ovu postojeću platformu. Dobro, dijamanti, a zašto mi na primjer ovaj misteriozni trader ili misteriozni šone majmune jedan, majmune majmunski, ja ljudi maj ne mogu da vjerujem, ne vezi, zašto mi na primjer ne da i za dirt, znači da mi da diamonde, to bilo bomba iskreno, ali dobro bože moj. I ovo sljedeći level mi je tek se otključava, znači na 300 tom bloku, tako da imamo dosta da kopamo, imamo dosta da radimo, nažalost još uvijek nemam nikakvog stona. Ej, halo, ajde marš, ne mogu ja tebe više slušat, Rocky, znači doćeš ti ponovo sa boljom ponudom, ja barem mislim. Dobro, ajmo ovo na brzinu da iskopamo, da vidimo šta sad nasleduje, ljudi moji, hoće li ova drva uopšte izrast? Znači ovi saplinge kasne, juče sam ih neka postavio, ljudi, i još uvijek nije izrastlo ni jedno drvo, ali iskreno se nadam da će da izraste. Možda je zapravo problem što je ovako predlizu i to je lako moguće, ali dobro, bože moj, šta je tu je. Znači, ajmo lagano ovo da kopamo i uskoro mi i ova lopata, znači, ono će da se uništi. Tako da morat ću definitivno da napravim novu, ali nema veze, još što je bilo dobro kad dobio neki čest možda. I tipa u čestu da dobijem, brate moj, vodu i lavu. I onda sa samim tim, jel tako, mogu da napravim šta, pa generator. I onda sa generatorom imam beskonačno kamena i to je to. Sam da probam sad, pošto sam prespavao. Au, dobro. Čekaj, možda je se malo i smanjilo, jer sam ja tu počeo da primam damage, ljudi. I opa, da, kad skočim na drvo, a ovdje neće garant, jel de? Hoće, brate moj, izgleda da sad baš toliko jako skočim da sam počeo da primam damage, tako da ovo ne valja nikako, ali nema veze, idemo mi dalje do te medalje. Znači, ona lopata mi je pukla, ali zato je nova tu, no, Kikiriki, problem sam mali kao Kikiriki. E, pa čekaj, pa ja sam budala, čovječe, neću da još jednu noć provedem tako što, bukvalno, ono, spavam stojeći, nego hoću barem sebi krov nad glavom neki da napravim. Mada iskreno trebao bi da kopam, brale, trebao bi razumjeti, znači i tu da napredujem, ali ne možeš ti, problem su veliki, problem su, mislim, ono, ovo je ipak da si igra možda u dvoje ili u da si igra multiplayer sa prijateljima, slučajno sam skočio. Brate moj, pa men treba hrana, u stvari možda i nije, možda je zapravo baš za solo ono moda, ne znam, ako želite još ovoga, pišite mi dole u komentarima, jer vidite i sami šta sve ovdje dešava i ko zna šta ćemo sve da otkrijemo do kraja ovog videa, a možda i u sljedećim epizodama, razumiješ, znači vjerujem da ovdje ima svega i svačega. Daj mi, molim te, neki drugi blok, pa sve se blokovi ponavljaju, ljudi moji, znači idemo ovako, ajmo, znači čisto reda radi neku minijaturnu kućicu da napravimo, znači evo, ali sam se sad zeznuo i evo ga drvo izrast, brate moj, pa ja tačno, ljudi, ako skočim još jednom, ja mislim da sam poginuo, tako da meni treba hrana, neka, daj, hoće li ovo drvo možda dropati u hranu? Neće, definitivno neće, zato što, razumiješ, neće, eto, prosto jednostavno, daj mi makar nešto, opu, ovdje ništa, dobro, kontam da, a jeste primijetili sad, ljudi, znači sad se drvo nije srušilo, čovječe, a uburaz, pa što to, zbog čega to, Rocky, ne znam, nisam, ali nije ni bitno, idemo dalje, da iskopamo ovih prvih 300 blokova, znači da riješim i ovaj challenge, da vidim šta me čeka kasnije, ajmo, nažalost, sjekra mi je pukla, ali napravit ćemo novu, daj mi, joj, kad mi samo ovako davalo ove grass blokove, razumiješ, do 300 tog bloka, pa ja bi na konju bio. Pogledajte kojom ovu brzinom ide, iako ipak, znači, kopam sa ovom drvenom lopatom. E sad, što se tiče kuće,
Znači, meni kuća ne može da liči ni na što, jer ja ne smijem da skočim, jer trenutno nemam hrane. I bukvalno, ako bi skako, morao bi u budućnosti sebi da napravim ono iznad kao neku platformu koja će me spriječiti da dalje skočim od onog što mogu. Evo, na primjer, ovdje vidite o čemu vam pričam, znači ovaj neki fazon. Tako da, poželite mi sreću da sad na 300. bloku dobijem nešto fenomenalno, samo da ja napravim ovo na brzinu. Znači, ajmo lagano, moram sjekeru da napravim, znači sjekera je potrebna životom i također moram malo stikova da napravim, pa moram onda jednu još lopatu da napravim, bomba, ajmo, gledajte ovo, mada, e sad sam miran, znači sigurno ovih 300 blokova ću da iskopam sa ovim tulovima koje sam trenutno napravio, tako da to će da bude superiška. Ajde, daj mi jedno 20 komada ovog drta. Razumiješ, isto da se malo ubrza. Op, ma to, mene igrica počela da sluša, ljudi moji, ma to je to. Ajmo do 300. bloka, ako ikako može. E, dobio sam ovaj sapling, brate moj. Ja kontam da iz ovog saplinga mogu da dobijem jabuku, mada možda bi trebao zapravo da dobijem i od ovog majmuna, mislim od ovog drugog saplinga, ali ne veze. Znači, šta je tu, je tako je kako je. Halo, opet ti! Pa Jesse, Rocky, daj, ima hrane i kakve. Šta ovo, vidi ovo. Halo, mogu konja da uzmem za dajmonde, mislim ono za dajmonde za koje nemam, dobro, ništa ti ne nudiš, ništa ti, vrat se s boljom pondom, rekao sam ti majmune, ja budali, majko, maja mila, ne veze ljudi, idemo dalje, evo nas samo što nismo, znači još neki desetak blokova je ostalo, 11 bolje rečeno, evo sad je 10, 9, ajmo, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, i jedan. Dobro, još jedan, to je to, malo mi je matematika lošija strana. U stvar možda sam, ne znam što sam radio. I evo ga kamen, ljudi, to je to. Ali očekivao sam, čovječe, neki čest, nešto sam očekivao. I evo, pa sljedeći level je tek na 750 blokova, ljudi moji. Tek na 750 iskopanih blokova je sljedeći level. Iskreno, jako mi je ovo zanimljivo. Jako mi je zanimljivo, sam da probam skočiti još jednu. Mada imam i dalje ovaj efekt burad. Mislim, ono, mogu sam prosto jednostavno da odmah otvorim inventory i da vidim ovo, a da ne pokušam da skačem ovako, ali dobro, bože moj, šta je tu je. Znači, kamen je tu, sad će da bude ovo priča za sebe, zato što ja sad odmah mogu da napravim ovu jaču sjekiru, super, i mogu da napravim odmah jaču lopatu, znači to je to, vidi ovo, dobar. Ajmo, sad dosta se brže kopa, tako da u suštini ima smisla što je ovolika razlika, znači sa 300 blokova na 750 blokova, još sad kad napravim sebi crafting table, pa to ima da bude picikato, super, evo ga kamen, odlično, treći kamen je tu, opet idemo nove tulove, znači sad kamene tulove, to jeste ovaj novi pikex, sad je mila majka, znači idemo brzinom svjetlosti, ljudi moji, lajkujte video i kogod je došao do ovog dijela videa, obavezno dole u komentarima napišite hashtag, šta biste mogli pisat, nemam pojma, hashtag blok, nemoj hashtag blok. Hashtag, ma nemam pojma, aj skontat ću ljudi, za nekoliko sekundi ću valjda da skontam, hashtag dirt ide, znači skriveni kod, znači lagano, to je to fair i pošteno, tako da ovaj, kogod napiše to dole u komentarima, postoji velika mogućnost da će da dobije srce na komentar, znači ono, ali morate se potruditi bez ikakvog čitovanja, znači kogod je prebacivo ovo ono video, ja to mogu da vidim, razumiješ i automatski znam ko je čitovo i neće dobiti srce na komentar. Ajmo sad da vidimo ovdje, znači daj mi još ovih blokova, nažalost nema ništa drugo osim stona, jedino je se ston dodo i to je manje više to. Tako da, ljudi moji, ja ne znam da li da probam još jednom skočiti, aj probat ćemo još jednom skočiti, nadam se da neću umrijeti i ja umrem 100%. Op, umro sam, gotovo ljudi, umro sam, ali dobra stvar je što sam tu i mogu da nastavim dalje sa ovim moćnim kopanjem, ali to će da bude to za ovu epizodu. Vi, ukoliko ste uživali, ostavite like, ostavite subscribe i vidimo se, čujemo uskoro, aj zdravo, boj!